Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Radio sam kod jednog gazde 2,5 godine. Počeo sam jednu zgradu, veliko gradište, od temelja do krova. Nisam bio majstor, nego sam bio radnik. I tako, dan po danu, mesec po mesec, godina po godinu, skupio sam pare od dnevnice, glavnice. Kuću sam kupio. Kad smo dobili našu kuću, bio je osjećaj stvarno dobar, jer niko nije bio tu da nas maltretira, da nas ponižava i tako. I ne bi više nikad išla na neki stan ili u neku drugu kuću. Imaš osjećaj da smetaš nekome i tako, za struju uglavnom, za vodu, zašto se toliko potroši. Za ove naše 30 godine svega i svačega smo prošli. Ja sam David Perić i živim u kući sa majkom, ocem i bratom i sa 3 sestre. Od sportova volim fudbal i košarku. Pre sam išao na školsku sekciju, sad slabo. Jedemo, spavamo, družimo se ovde u ovoj sobi. Kad ujutru sanem, tu nas ima previše. I onda nikako da nas bude malo manje ili... Kad hoću više da spavam, onda Andreja vrišti, ne mogu da spavam, onda moram u 4 ujutru da ustanem. Jedva zaspim, pa se. Ova prostorija ne greje se, ili nemam šporet. Imam odžak na to, za tu sobu, za ovu drugu prostoriju. Bilo je i gore kad smo došli. Kuća nije bila betonirana, ništa. Zemlja bila, ja sam to, kako sam imao pare, kako sam zarađivao, betonirao sam koliko sam mogao. Krov treba da se uradi, struja stara, ona je blatara. Nije od tvrdog materijala, nego je blatara, od drveta i od blata. Super se slažemo. Da nismo se slagali, ne bi mi kuću kupili, ja i ona zajedno. Kad ne može ona da postigne, i ja stanem pored šporeta i spremam hranu. Za decu, za mene, za nju, svi. Od gulaša do pasulja, što hoćete. Razna jela, znam. I sam se naučio. Život je taki. Vam kažem iskreno. Kad je slađe na posao, ja sve vučem vodu. I za pranje, i za sve. Voda bi mi najviše znači. Da ne idem da vučem ako sa kanti. 3 puta dnevno. Tako, kad pere mašina, onda i više. Mnogo mi znači da je čist veš da deca, bar koliko toliko da... idu čisto u školu. Pa možda kad padne malo veća kiša, onako 2-3 sata da baš pada, prokišnjava u hodniku. Ima velika rupa, napravila se od prokišnjavanja tu. Stavimo kofu i onda se ona puni.
bolje naša kuća, bar i da nema vodu i opet idem i donesem i nema ko da mi kaže zašto i kako se potrošila i zašto struja toliko se troši. Moje je dužnost da ih hranim, da ih školujem. Ja sam završio osmoletku, nisam završio veliki razred. Na što sam ostao? Običan radnik. Sa osmoletku ne može se ništa. Nalazimo se u selu Voluje. Dobro sam se koncentrisala. Ovaj krug, Kučevo, Negotin, Donji Milanovac, tamo ima Laole, Vlaole, Veliko Laole, Voluje. Sve su slična sela. Evo i otvorne vrata i sve. Čekaj, Garo. Ja ko Lara Croft, više mi muka od ovih, od ovog snega. Šta je s ovim vremenom više? Šta je poludelo vreme toliko? Ajde, srce, zovi gazde. Periće, jel ste tu? Iju. Pa da se mogu u školu. Slađane? Daniela? Mi iskoči opet neka životinja. Eno je tamo mačka. Da umrem. Da smijem dobro srce? Pa nema nikog. Ovite je Slađana! Slađana! Evo ga, Slađan, sad će izađi. Ajde. Evo ga, evo izlazi. Ajde, Slađane, izvoli. Te si bre, Slađane! Čoveče, zdravo! Nemoguće da sam sigurno redi ja. Pa ja ne znam, šta ste u horoskopu? Jarac. To je tačan odgovor. Slađane, radimo vam kuću. Hvala. Čestitam. Idemo po ženu i po decu. Majstori moji, kao što su vaše kolege, ovde su već na kući i čekaju nas. Moramo da požurimo. Jel može onda bude slobodan? Hvala, momci, puno. Doviđenja, hvala vam puno. Takođe. Doviđenja, prijetno, hvala. Vidimo se. Gde ste, drugari, vi? Dobar dan. Došli smo po periće. Evo su. Gde ste? Zdravo srce. I uživno da vas vidim. Hvala, doktorka, da vam kažem, možda i mene da pogledate, kašljem. Grlo, majke mi. Gde si, bre? Ženska. Još da nam se rasplak, vidi. Pa ne bude plaću, srce moje, molim te. E, se ovde ulazi. Ajmo mi. Znači, moramo u dva razreda. Ćao, dobar dan. Gde je David? Ajde, bre, Davide! Dobar dan! Dobar dan! Gde nam je Anđa? Zdravo! Ej, da vidim sad, jel smo svi tu? Dva, četiri, šest, sedam. Idemo? Ajde! Ajde, Perić! Tata, ti idi napred! A vi pozadi. Svi nekako. Vidimo se. E, da vidiš kada budem proigrala na štulama. E, da vidiš. Iz prve. Ne možeš ni 5 minuta da stojiš. E, aj se kladimo. E, aj se kladimo.
Ovo, pretpostavljam da ćete probati da skinete. Ne, ne, moramo to da skinemo. Nije bezbedno, tako da. Nije ni bezbedno, a i visine, gadno. A šta ćemo s ovim da radimo? Pa to sve... Sve to skinemo. Sve to skinemo. To moramo sve da skidemo, zato što ovaj ulazni deo delimo na dva dele i tu pravimo kupatilo. Aha. Jer nam je tu najlakše zbog septičke jame, zbog vode, zbog svega spolja. Znači tu će da bude kupatilo? Jeste, znači kupatilo od ovde, imamo ulaz i ulazimo ovde. E, pošto ih ima dosta, brojčana je porodica, moramo malo da se raspodelimo, tako da ovde formiramo jedan hodnik. Dobro. I od ove prostorije centralne pravimo jednu dečju sobu ovde. Jednu u ovom ovde delu. Da. Dobro, ovde? E. Ovde znači isto hodnik. Ne. Hodnik je samo do ovde. Aha. I uđemo ovde. Da ne bi vukli puno Dobro. Hodnika, jer kuća je mala, njih je puno i onda da imaju bar neku veću prostoriju. Ova prostorija ostaje kakva jeste u celosti. Šta će tu da bude? Dnevni boravak i trpezarija. Dnevni boravak i trpezarija. Da. Pa čekaj. Dnevni boravak i trpezarija i jedna spavaća soba i ovde? E, i ovde sad pravimo drugu spavaću sobu od ove sobe, a ovde zbog vode, blizine i kanalizacije pravimo kuhinju. Aha. Ajde da ti bude lakše. Evo ovako. Čekaj, imaće dve spavaće sobe. Da, dve spavaće sobe. Sa po koliko kreveta? Pa kreveti na sprat. 2-4? 2-4, da. I beba sa mamom i tatom? Sa mamom i tatom u dnevnom boravku. Mm-hmm. Kuća ima 46 kvadrata. Znam. Mnogo ne kažem malo. Ništa, nego samo... Dobro, najvažnije za njih je kupatilo, među nama rečeno. Da. Septička jama, bunar, voda. Sve. Da bismo Perićima omogućili upotrebu kupatila u svojoj kući, Aleksandar odlazi u Minoti po sanitarije, odnosno tuš kabinu, toaletnu šolju, keramiku i ostale prateće elemente. Ja. Se zaglavio! To je sve podvodno. Jer je kvajnje s druge strane, to je bolje. Ali znači, ako ne može tako, onda ćemo i drugi. Problem će biti ovdje gdje ćemo i... Ja sam mislila da ovo ne može da se zaglavi. Pa te, evo, pa gdje stavio, ti su pola metra dovoljati. Ja. Gdje je bunar? Gdje je bunar? Gdje? Pa to ne znam. Još uvijek, jamu ćemo tamo. A, pa nisam još, evo sad ću. Evo sad, samo vi odglavite njega, a ja ćemo... Sad ću onda se odglaviti. A ja ću s ovim. E, jugice ovako. Ovo je gospodin Boki. On nam je donirao građu. Hvala lepo, dobrodošli. Ovo nam je gospodin Deki. Ćao, Juga. Sam da je. On je šef Drago. Majstorima, tesari. Vi ćete da je pojedete. Nadamo se. Ja su plašio od vas ima da pobegne. Nadamo se, tako je bilo do sada. Dobro je. E, koji nam je plan, Jugice? Danas imamo, znači, danas nam je najbitnija nastrešnica. Krov ne diramo, skinemo nastrešnicu, vratimo nove rogove, štafnice i lim. Da bi ja mogu unutra da radim, jer ja, ako vi ne završite, ja ne mogu ništa unutra, pošto je kupatilo dobro. Naravno, ajte, odmah. Pa, ajte, ovo vreme, šta da vam kažem, mi smo se na to navikli. Grejemo se ljubavlju i toplim rečima. Da, i smehom. Naravno. Tako da, eto, navalite, šta da vam kažem. Nova stolarija iz hrama 032 iz Čačka podjednako je važna porodici Perić. Kuća je od blata, ali uz pomoć toplotne izolacije i gipsa bit će maksimalno utegnuta.
Ja taman pitala je li ima nešto slatko, kažu meni, ovi moji, nema ništa. I viš kako ima Boga? Da, odmah. Hvala Bogu, komšija odmah, op. Slatkiši unutra, isokići. O, bre, što ovo lepo izgleda. Ej, već se sad vidi promjena. Ogromna. Kaka promjena. Vidi, vidi ovo. Bože, pa ja samo predveče što nisam bila sinoć, vidi ovo. Mi izmenjali sve. Hvala vas. A što je ovo ovde? Pa da bi imali mjesto za kuhinju. Pošto će ovde kuhinja da ima mjesto kad radi radnu površinu. Ne, to mi je jasno, nego što je zub ovako napravio ovde? Čekaj kako je zub. Da bi iskoristio sobu tamo. Aha. Da stane krevet i orman. A, za orman? Da. Verovatno, jel? Sad ćemo da odvežemo cevke. Još jedan da proverimo, da vidimo da li smo, da li ona tu ili nije. Aha. A dobro, ja sad vas da pitam. 100 septičkih jama smo napravili, ovo nam je prvi bunar. Pa sam tako lepo srećna. Kako ćemo mi sada ovo? Hoće ovo da se, se zakopa? Gospodin je tu. Gospodin, ma gospodin radi najbolji posao. 100 puta sam rekla, ima budem bagerista i ćao. Bog da me vidi. Znači, on će da zatrpa ovo... Kompletno. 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 Dobro. I onda na ovo ide, on mora malo da viri. Tu ide on ploča. Vir... Da, poslije kasnije, znači ići ploča. Znači, dobro. Ona viri od, zbog... Zbog dobro, čega smo to stavili. Razumem. Sutra preksta će neko da naspe tu rizlom, bilo šta, znači podići. Dobro. Neće, Boga mi, sutra preko sutra, pa nego danas nego... ćete da nam stavite još rizla i koliko god još da treba da od ovog blatišta se malo izvučemo. Kažete vi meni, krov je u redu. Jest, jest. Biće još bolje nego sigurno, u svakom slučaju bolje nego što je bio. I ova nacrsnica je gotova. Jeste, ona je gotova još juče. Da. Sad idemo znači, ovaj crep da prepakujemo. Majde ćemo još da doradimo. Dobro. Pošto je jako loše vreme, mi se trudimo da to... Znam, ali danas nema padavina. Pa se nema, trudite baš danas, smo to i gledali i odlučili smo danas da odradimo sve. Bravo. Danas ću da... Deki, da ja nisam postili. Znala jednu stvar dok nisam počela da radim ovu emisiju. Pazite. A to je koliko tesari treba da budu vrsni matematičari. Jeste. Je li tako? Jeste. Dakle, kako vi određujete pod kojim uglom će rogovi, kako to ima neko pravilo puta sedam nešto podeljeno? Jeste, jeste. Puta sedam, znači računa se kad je građa u pitanju. Znači na širinu objekta do puta sedam dobijete tačno koliko je potreban rog da bude dužinski, aha, s tim što je u tu uračunata i streja. E sad, pošto ima raznih crepova danas, više, znači ovo su svi strmi i ranije rađeni krovovi, sada možda budu i blaži krovovi, čak tako ima je. I ravni krov. Tako je. Ali vam se desilo nekad da padnete s krova? Ne, hvala, ne, ne. Bogu, ne. E, mi smo uigrana ekipa, godinama radimo zajedno. E, hoćete vi sad kao uigrana ekipa mene da spustite dole? Hoćemo, naravno, naravno, bez ikakve posledice. Hvala vam što ste došli, Nebojša. Mi smo angažovali celo Kučevo i svi su nam se ljudi javili kao i vi. Vrlo rado. Uvek smo tu za takve akcije, za pomoć.
Lepo, doneli ste nam oluke, jel tako? Jeste, tako je. Dobro. Jel vam se sviđa naše gradilište? Kako da ne, super. I drago nam je što ste došli kod nas u kraj i što smo mogli da vas ugostimo. Na teritoriji današnjeg Kučeva u antičko vreme postoje grad Guduskum, nazvan prema slovenskom plemenu Gudušćana. Ukazom kralja Milana Obrenovića 1886. godine dobio naziv Gornja Kruševica, a zahvaljujući književniku Milanu Milićeviću i filologu Stojanu Novakoviću, krajem 19. i početkom 20. veka Kučevo dobija ime po Kučevskoj oblasti, koja se prostirala od Velike Morave preko Kosmaja do Avale. Jedan od naših najvećih pevača zabavne muzike, Đorđe Marjanović, rođen je u ovoj kući. Pod prozor tvoj izviknim ta na stari znak. Na stari znak. Ja znam da je Kučevo strašno poznato po sportu. Ovde dolaze mnogi klubovi iz Srbije na pripreme. Imate jedan od najboljih terena za fudbal sa veštačkom travom i najkvalitetnijih. Ajde, kažite nam, molim vas, koliko imate dece registrovane koje se bave sportom? Sportski savez ima 34 registrovana kluba u 13 sportova. Od toga imamo najzastupljeniji su fudbal i rukomet, ali i džudo, kao što vidite tamo. Imamo preko 500 registrovanih sportista, od toga preko 150 dece, odnosno učenika osnovnih škola na teritoriji naše opštine koje se bave sportom. A jel vama džudo nije grup sport? Ne. Ne? Ne. Što se vučete ovako i bacate preko leđe, ne? Ne, ne bi se nuva. Zašto je džudo dobar sport? Pa, evo, ja ću da kažem. Kaži. Pa, od mnogih stvari je judo proglašen za najboljim sportom za razvijanje dece, ne samo u fizičkom, nego i u psihičkom razvoju. I zbog toga je dosta bitan i dobro je da svako dete trenira. Jest. Ja vam čestitam. Gledala sam kako trenirate. Svaka vam čast. Ja sam razumela da je ovo jedna humanitarna organizacija. Jeste, mi sada dolaze deca s Kosova, iz Orahovca, činimo koliko možemo. Jeste, pomaže i opština, Kučevo. Evo, momci, čestitaju vam prvi dan proleća. Hvala. Žila meni ovaj bre mnogo rovari. Ovo je veliki, pa jeste, težak je on. Ali zato je tu i mali, evo ga mali. Ma znam. Mali će da ovo tamo vamo i švinke radi, znači sutra biće rizla, znači preko, kompletno. Da. Znači prvo će još da nastavimo ovde, još imamo tamo 4 kamiona. E pa ja sam htela da vam kažem, da vas zamolim da vi ipak se usredsredite na oko kuće. Oblast Zvižda oduvek je važila za rudarski kraj. U staroj eri prerađivala se bronza i gvožđe, a sa dolaskom Arnauta otkriva se i zlato. Arnauti su starim načinom ispiranja zlata preko ovnovskog runa otkrili bogatstvo reke Pek i njenih pritoka. Od 3. veka Rimljani naglo razvijaju rudarsko naselje Krakulu Jordan na ušću reke Brodice u Pek, nedaleko od sela Voluja. Ja nikada ranije nisam čula, dok nisam došla u Voluje, da deca igraju na štulama. Da. Da. To ćete vi da me vodite. Da. I ja ću da vidim vaš kud i da probam da naučim da igram kolo. Međutim, sad ćemo mi Čika Žiku da pitamo odakle štule u selo Voluje. Veoma interesantno pitanje. Evo ja ću za vas, za vašu emisiju Tamara u akciji, otkriti jednu tajnu. Naime, naši preci, naši zemljaci iz Voluje su
prilikom prestanka rada bagera koje rade dolinom Peka 1918. godine. Inače, to su bageri kralja Aleksandra koji su radi dolinom od Neresica od Kučeva do Voloje. Zadnji je upravo na stotinak metra odavde stao 1918. Mnogima je to odgovaralo, mnogima nije. Šta se desilo? Desilo se to da taj kraljevski bager zadnji mjesec ispravo 42 kila zlata. Ni manje, ni više nego 42 kila zlata. U to vreme zlato je značilo, ali značilo i gvožđe. Po prestanku rada kralj je imao svoje obezbeđenje na tom bageru, međutim naši meštani su se dosetili jer je bila potreba za gvožđe. Kako da dođe, nisu mogli da se snađu jer ostaju tragovi. Onda su se oni setili štula i prvi put u etar su izbacili štule za korišćenje, odnosno pošto istina nikad ne može da se sakrije, evo ja sad posle nekoliko godina, ajde da kažemo 80 godina, otkrivamo pravu istinu štula. Meni je drago što naša deca koriste štule sad u promociju i zaštiti imidža štula kroz igru, kroz loptu. Da li je stvarno istina da u pritokama Peka i u Peku još uvek ima zlata? Da, zlata ima sasvim dovoljno za narednih 100 godina eksploatacije. A možemo da podsjetimo da su zapravo zlato pronašli još Argonauti, dva da. Veka pre nove ere. Dva veka pre nove, dolaskom u potrazi za zlatnim runom. Znači, došli su ovde i ovde su i ispirali zlato. E sad, mi nažalost ne možemo da vidimo te ostatke rimskog utvrđenja, odnosno rudnika, ali možemo da naučimo kako se na stari način ispira zlato. Najvažnija alatka za ispiranje zlata je takozvani vlaški ispitak. Dobro. To je jedinstveno u svetu i ovde je izrađen od drveta, od lipe ili crvene vrbe. Ispitak služi da na određenom mestu u potoku, koje svaki potok koji se uliva u Pek je bogat samorodnim zlatom. Znači, ne treba biti mnogo mudar, zlata ima svuda, samo ga treba pronaći. Jednostavno, ide se levo, desno, gore, dole, pošto je zlato uvek teže što je... Da. Znači, ono će ostati. Uvek ostaje na dno. Aha. Pliva. Pa tako su Argonauti stavljali ovče runo u potoku i onda se samo skupljalo na ovče rune. To je takozvano, evo, može da se vidi da na ovom potoku ima plivajuće samorodno zlato. Dobro, sad vi meni da objasnite. Ajde, Davide, molim te, ti prvi kreni istorijat ove igre na štulama. Pa, to se prekoriste u stara vremena. Da čobani da bi prešli reku sa ovcama. I onda se tu to smislila igra i tako smo mi održali tradiciju. Koliko dugo postoji tradicija, jel se zna? Pa, dosta. Preko 100 godina, sigurno. Preko 100 godina, sigurno. Je li vi imate jednu koreografiju samo ili imate više, pošto ste već postali majstori na štulama? Pa, imamo više. Jedna je zastupljena, jedna je vežbana. Jednu baš. Imate i fudbal? Imamo i fudbal, da. Da, tokom godina se mnogo smo igrali, onda... Stajamo na štuli i igramo fudbal. Imamo i golovi i sve. Bože, dalje moguće. Vi ste jedini klinci štulaši. Da. Jel tako to možemo da kažemo? Selo Voluje ima specifičnu jednu stvarno... Da, po tim štulama, da. Pa to je da lepo. I sad kažite vi meni. Vi verovatno učite, to nema nigde na svetu, to je tačno. Vi verovatno učite da se penjete na štule kad ste bili manji. Manji, da. Od prvog razreda. I kad se popnemo, oslonimo se na zid i polako... Polako. Isto kao što sam rekao. Ruka i noge. Pre nego što probam ove štule, hoću Čedu da pitam nešto. Molim. Čedo, koliko si ti dobar drug, to verovatno znaju svi, ali hoću da istaknem nešto. Tvoja ideja je bila da prijeviš Peći. Da. Je li tako? Kako si došao na tu ideju? Je li si se konsultovao sa drugarima, rekao učitelju ili kako je to? Ko je pisao? Pa, bili smo svi u toj konsultaciji, zato što mislio sam da bi bilo lepo da se oni izdaju od nas. Tačno. I onda smo mi hteli, pošto sam ja baš taj dan gledao vašu emisiju, i onda sam došla na tu ideju, pitao sam prijatelja i prijatelj je rekao učitelj. Aha.
I onda smo mi došli na tu ideju i onda smo poslali vama. To je toliko divno. Toliko je divno da imate takve osjećanja u sebi i da želite drugima da pomognete, da ja reči nemam. Ajde, ništa. Davide, reči, reči. Ajde. Daj, Čedo, drž me. Čedo, i ti, Čedo, i reko štule, a ti idi iza. Daj. Joj. A što ja o tebe, a ne o zid? Opode, opode. Joj. Ajde. Ajde. Joj. Drži. Drži, Čedo. E, dobro. Jovan, jel da prste djava, da će novi djit u nane, novi djit k nam putut, ma ne smijete jovo topša, druljica mi je. Novi djit k nam putut, ma ne smijete jovo topša, druljica mi je. Fant njoara lunga. Jeste. Vežbala sam sinoć nekoliko puta. Jeste. Vi praktično imate pravi prevod. Jeste. Izvor, izvorinka. Tako je. Moji su roditelji Vlasi. I mene su od malena, kao malu, prozvali ni Fntnjoara Lunga, ni Izvorinka, nego Zinka. I sad kad neko kaže ovdje u Neresnici, a venit Zinka, to znači došla je Izvorinka. A Fntnjoara Lunga, to mu dođe tamo gde sam ja za svojim životom pošla u Beograd i oni su mene pitali, čekaj, ti si Vlajna? Ja kažem, jeste, Vlajna sam. Pa kaže, kako to Izvorinka Milošević? I sad ja te ne bi sad objašnjavala i širila priču šta, kako i zbog čega smo mi sad Vlasi, a imamo srpska imena i prezimena. Ja kažem, ma da, ali u originalu ja sam Fntnjoara Lunga, izvor fontana, izvire život i tako ja nastadoh Izvorinka Milošević, a Fntnjoara Lunga je prevod mog imena. Izi stoji još uvek. Još uvek, jao. Toliko mi je srce puno, nekadašnja moja vikendica, koja je iz mog, da kažem, nekog perioda kada sam bila baš u najboljim godinama i sebe, moj tata je napravio postolj i rekao, kćeri moja, eto da ti imaš gde da se vratiš kad dođeš preko leta, da ti imaš svoj kutak. Na samom ulazu u vaše rodno selo nalazi se ova divna vodenica koja je pripadala porodici vaše majke. Jeste. Porodici Grozdić je pripadala. Inače je ovo neverovatno čudo prirode ovoga kraja, da tako kažem, zato što je ova vodenica iz prošlog veka, ali šum vode je isti kao što je nekada bio previše od 100 godina. Danas da radi, ona bukvalno i još uvijek sad radi. Još uvijek radi, unutra su džakovi sa sveže samlevenim žitom. Svaka vodenica krije nekakvu svoju priču, a ova pogotovo. Uvijek je u nekom kraju postojala neka bakica koja je znala da neke čudotvorne trave ovaj skuva, da napravi neki poseban, specijalan eliksir koji je nekome poboljšao zdravlje ili ga je, da tako kažem, odvezivao. Šta to znači odvezivanje? To znači da je dobio pomoću tog eliksira neku čudotvornu moć, da neku svoju prethodnu nemoć u bilo kom smislu više nema i da je popio taj eliksir i onda je postao moćan. Eto, to su priče iz vodenice. Vaša baka je bila Rusaljka. Šta to znači? Moja baka jeste bila Rusaljka. Rusaljka je odabrana žena koja ima sposobnost da prilikom tih obrednih specijalnih igara, padajući u trans, u jednoličnom ritmu tih bubnjeva i te specijalne vlaške muzike, padajući u trans, razgovara sa onostranim svetom i prenosi poruke od onog sveta rodbini prisutnih. To je posebna moć i to nije mogao svako da bude. Moja baka Stojna je na mene prenela neke svoje talente. Ja nisam nikada bila Rusaljka,
ali talenat za pesmu mi je prenela. Jedna od prvih pesama koju ste vi naučili, naučila vas je vaša baka. Jeste. Mndram ja. Mndram ja kukr pamora, mndram ja kukr pamora, mndram ja kukr pamora, mnkat seš njim badnjim gure, draga mja, bala mja, no mešću knjavla. Hvala puno. Molim. Bože, hoćemo li mi završiti ovaj projekt? Zvani dvorište. Hoćemo, nadamo se za jedno sat vremena. Pa, za sat vremena? Sat vremena. A kako vam je krenuo dan? Još. Dan nam je krenuo užasno. Znači, prvo smo našli šaf u gumi. Na kraju morali smo da skinemo celo... Na bagiru velikom. Na bagiru velikom. Skini točak, odi za kuću. Ponovo za krpi, dođi, to nas skočilo sat vremena. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Dođite malo, priđite nama da se grejete, morate se okrećete sve vreme kao prase, da bi vam bilo dobro. Šta ste nam doneli? Ja dolazim ispred kompanije Dunav osiguranje. Znam, vidim. Kompanija Dunav osiguranje poklanja osiguranje stambenog objekta koje smo nazvali čuvar kuće. Je li ovo poslednji kamion Rizi? Ne znam, nisam... ne znam šta nam se desilo ove nedelje, a? Pa ja stvarno ne znam, Jugo, da li bi ova kuća otišla u potok da mi nismo došli? Vrlo ne znam, ja, sigurno je bilo 10 kamiona Rizi. Jeste. Ako ne i više. Više, više. Nekako mi deluju manja vrata. A što je milina kad smo sami... Da me ne svete pogrešno moji majstori, nego lepo, mir, tišina. Palo mi na pamet da možda probate brusilicom to da... Probaš. Da, vidim da se mučite, čukate. Mi imamo super naš alat, tako da... Ja pretpostavljam da je u Kučevu glavni događaj od svih, a ima ih nekoliko, pomenućemo sve, homoljski motivi. Je li to tačno? Da. Koliko traju homoljski motivi? Prošle godine smo proslavili veliki jubilej pola veka ove manifestacije i cela smotra je trajala 10 dana. Ove godine 6 dana, od 28. maja do 2. juna i taj glavni dan je 2. juna. Šta sve možemo da vidimo na homiljskim motivima? Svaku svetkovinu prati narodni vašar, homiljski motivi imaju svoj vašar. Zatim je tu prodajna izložba homiljskog sira i meda, prodajna izložba narodnog rukotvora, bazar starih zanata, demonstracije ispiranja starog načina ispiranja zlata na obali peka, dečiji program, znači dečije izvorno stvaralaštvo, zatim povorka, koja je onako jednom pravom karnevalskom duhu uz pesmu, igru i svirku, publiku pozovu da se pridruži kasnije ispred scene i da vidi zapravo to njihovo narodno umeće, tu tradiciju koju oni neguju i čuvaju. Dolaze nam gosti iz raznih kraja. Objasnite mi još malo nošnju njihovu. Najmlađi imaju srbijansku nošnju, s tim što je ovo kraj gde zajedno žive i vlaški i srpski živalj, tako da imate elemente i vlaške nošnje u njihovim kostimima. Prvi ansambl? Prvi ansambl je u klasičnoj, znači, pomoravskoj nošnji, to je srbijanska nošnja, dok je drugi ansambl u ungurijanskoj nošnji, nošnji koja je vezana, znači, baš specifična za ovaj naš kraj ovde. To su ungurijani, vlasti ungurijani su u ovom kraju.
osim homunskih motiva, vi imate nekoliko bitnih manifestacija u Kučevu. Tako je, ni manje grada i opštine, ni više vrlo, vrlo značajnih manifestacija. I svi su one nastale zapravo iz homunskih motiva. Ja bih prvo pomenula Festev, Festival televizijskog etnološkog filma koji ima međunarodni karakter. Takođe, tu je Truba Miroslava Matušića, ove godine će biti održana po 13. put, to je festival posvećen našem velikom trubaču koji je se rodio i žive u Kučevu i naravno pozorišne svečanosti Žanki u čast, koje se nedaleko odavde u Varošice Rabrovo održavaju u čast i sećanje na Žanku Stokić koja je jedan deo svog djetinjstva provela upravo u tom nasilju. Tako je, ona je rođena u Gradištu, ali jedan deo svog života je živjela u Rabru. Zahvaljujući kompaniji Vox Electronics, Perići će imati kompletnu belu tehniku koja će im omogućiti normalno funkcionisanje domaćinstva. Bela tehnika će upotpuniti kuhinju i kupatilo, olakšati kućne poslove, a uz male kućne aparate i televizor, Perići će imati dom i snove. Oblast Zvižda u zaleđu Dunava i Đerdapa u severoistočnoj Srbiji okružena je planinskim vencima Homoljskih i Zviških planina i masivom Severnog Kučaja. To je kraj neobične lepote, bogate živopisnim pećinama. Trenutno se nalazimo u pećini Ravništarka. Ovo je središnji deo pećine i najlepši deo pećine koji se zove Beli dvorac. Ono što je još karakteristično, čujete žubor ove rečice, ovo je rečica Ponorac koja je izgradila ovu pećinu. Pa ako se vratimo milionima godina unazad, možemo da kažemo da je njen nivo bio čak iznad 30 metara. Vremenom se ona povlačila. Sa sobom je ostavljala čak glinu i blato, tako da smo videli na početku koliko je veliko samo glineno brdo. Koliko imate pećina? Ravništarka, Ceremošnja, Znate šta, Golubač. Imamo potpuno dve uređene pećine. Ja mislim da ni jedna opština, znači u Srbiji, to nema za šire, neću da pričam. Na 3 kilometra se nalaze Ceremošnja i Ravništarka, potpuno uređene za turističke posete. Imamo Ševičku pećinu, to vam je znači put prema Majdanpeku, Dubočku pećinu koja se smatra gigantskom pećinom koja je skoro 3 kilometra dugačka, njena istraživanja i dalje traju. Koliko je lep pećinski nakit, jel da? Da. Jel verujete vi da ovde gore ima preko milion ovih stalaktita? Da, više. I više? Da. Pa 100% više. Misliš da ima više? U stvari tačno, pa pogledajte vi koliko je to. A šta smo naučili u Ravništarki? Da svaka pećina ima svoj amblem? Da. E, šta je amblem u ovoj pećini? Eno ga tamo. Zove se Na večnoj straži, jer ona figura tamo levo podseća na vojnika sa Solunskog fronta. A u suštini, vi kada bi malo bolje pogledali sav ovaj nakit stalagmiti od ozdo i generalno pećinski nakit na nešto može da nas podsjeća. Eno ga tamo glava lava. Da. Da. Jel da? Da. Evo. Evo ajkula. Ajkula. Da. Ajkula. Evo tu oslo na glavu. Eno tamo pingvini. Jel su pećine sveta mesta neka? Tako malo mistična, sveta. Da. Pa da se ovde zakunemo jedni drugima nešto. Ja da probam da pomognem što više porodica kao što je vaša,
koje su dobre, plemenite, gde su deca dobra, gde se lepo slažu, koje imaju dobre roditelje. A vi samo jednu stvar. Da završite osnovnu školu i da završite srednju školu. Hoće. Jel može? Može. Molim vas. Znači, osnovna i srednja da se završi i onda možete da idete gde god hoćete. I da radite šta god hoćete. Je dogovoreno? Jesi. E, tako si. Pa dobrodošao, Aleksandra, još jednom u naš showroom. Mi na raspolaganju imamo od nešto nežnih, pastelnih nijansi do onih vrlo atraktivnih nijansi, a kako su ovde u pitanju deca, ljubičasta je apsolutni favorit kada je opremanje interijera u 2018. godini u pitanju. Malo je. E, možete? Treba. Jel možete? Možem. Čisto da postaviš pa ćeš posle da bojiš, al' tako? O vodenim bojama. Možda. Na ovom platnu možda nešto god hoćeš. Ja ne mogu ni da dam boje, koliko se smatra. Evo što pro ideju, pošto će da ja radimo žedno. Dobro. Ja ću da načrtam, on će to dobojiti. Dobrodošli. Pogledajte kako ti je lepa kuća. Tako je lepa. Jel ste primetili oluke? Jesu. Znači, kuća više neće da ima vlagu. Jel tako? Tako jesu. Je. Wow, wow, zvano. Kako lepo. Idi kupatimo. Idi kako lepo. Idi kako lepo. Kako lepo. Lepo. Ljudi, nemoguće ovo. Vidi tuš kabina. Super, ne mogu da verujem, ljudi. Da ima nešto, Boga ima, Tamara. Hvala tebe i tvoji ekipi. Ne znam, nisam sad prvi put u životu vidim ovako kupatilo. Do sad nisam imao. Srce, ali se tebi sviđa? Meni je ko u raju. Koji u raju? Vidi kuhinja. Znači, rešili smo kupatilo, rešavamo kuhinju, tebi pre svega srce. Niste imali praktično lepog prostora gde možete da pravite hranu. Da. Frižider, da. Naravno, pun hrane. Da. Pogledaj, David je tamo, ček, tebe ću da zadužim, ti si pored tate glava kuće. Da. Imate poklon od Disa na 30.000 dinara. U dinarskoj protiv vrednosti možete da nabavite hranu za 30.000 dinara.
Wow. Kako je lepo. Pozivu. Tako da je ovo tvoja soba. Nije samo moja. Nije samo tvoja. Mi smo mislili da... znate šta, vas je četvoro. Neću ja da vas delim. Ali neka logika je da ti, Andrijana, da vas dvoje budete ovde, svako ima svoj sto, vi ste dobri đaci. Naša soba! Vidi, kad ću vidi, kad ću... Ja nikad ne bih proverovala. Ne bih poverovala. Hvala vam puno. Nema na čemu, srce moje. Svi nam kažu ima na čemu, treba da kažemo molim lepo, ali mi stvarno jednostavno želimo da vas usrećimo i zato kažem nema na čemu. Samo hoćemo da budete srećni. Pet noći i pet dana nisam spavao. Jel stvarno? Da. Pa verujem. Ja moram posjetiti. Verujem, to je sigurno ogromno uzbuđenje. Mi ovo radimo. Ako mi veruješ, Tamara, kad si došla sa... Ti sa tvoju ekipu i sa majstori, kad sam vidio kad ste me doveli iz Kučeva, da ja nisam imao snage u meni, kad sam te vidio. Nemni Bora. Ja vaj, plaši ovo što je lijepo. Idi ovo, da vidi. Poklon, ček, 25 RSD. 25.000 dinara, kram 032 iz Čačka. E, ovo je slika koju je naslikao naš arhitekta Aleksandar. Aleksandar, da. Jeste, Aleksandar, dragi, koji vam je ovako lepo i projektovao kuću. Da. Ja bih volio da idem samo do moje sobe. Jel da, odmah? I ja. Odmah. Ajde, svako u svoje sobe. Ja taman htjedu da ih pitam šta im se sviđa najviše. Evo, odgovori, pa normalno. Ova kuća bogata, 500 kila dukata, opšaša, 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 janaša. Dobro jutro. E, moj Davide, mesto da si mi umesio neku slatku tortu. A? Boka. Jaaa. Au. Au. Dođi da vidiš. Tvoj klub, folklorni. Opa, kulturno-umetničko društvo, pogledaj kako su ti lepu tortu napravili. I tebi, i tvojim sestrama, i roditeljima. Vidi drugari, kušta se. Ti čedu grli, mene neće da grli. Pa de to ima čoveče? Jo, jo. E, a šta je to? Štule. Mini štule, a za koga je to? Za vas. Za mene. Zatim to biste za njega, a? Jao! Da ne pomisliš slučajno. I to je za mene. Jao, hvala vam lepo što je ovo lep sad moment darivanja. E pa ima da naučim te štule da sledeći put kad dođem barem jedan krug mogu. Šta dobijam za opkog? To ćemo se dogovorimo sad. Dobijaš kuću. Kuću si dobila. Dobijem. Tako? Da. Kuću. Najviše kuće u pitanju. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.